Traže smanjenje stope poreza na dodatu vrednost na 10% na hranu i piće za ugostitelje i hotelijere. Veruju da najugroženiji sektori ne treba da plaćaju porez na dobit, da se onima kojima je poslovanje bilo ugroženo odloži plaćanje poreza i doprinosa, dok oni koji nisu mogli da rade treba da budu oslobođeni ovih nameta. Poslodavci apeluju na nadležne i da se zabrani uvođenje novih taksa i naknada, ali i razmotri plaćanje postojećih. Pre svega misle na naknade za isticanje firmi za uzimanje javnih površina i ekološku taksu. Veruje da je vreme da krizni štab treba reorganizovati u medicinsko telo, a da nadležne institucije razmatraju i uvode mere. Manje prihode imalo je čak 70% firmi, a najgore su prošla mikropreduzeća kojima su prihodi pali za čak 80%, kaže Ljiljana Palović, direktorka sektora za članstvo Udruženja privrednika Srbije. Krizni štab je donosio mere koje nisu jasne i precizne i privrednici ne znaju na koga se odnose. Dešavalo se da nas zovu i pitaju da li oni smeju da rade ili ne. Imali smo drastične primere da su mere donošene od danas do sutra i firme nisu mogle da organizuju poslovanje. Poslodavci ocenjuju da je postojanje kriznog štaba u sadašnjoj formi neodrživo. Mi verujemo da medicinske nadležnosti treba da ostanu u kriznom štabu, a da država i ministarstva preuzmu ostale nadležnosti da vode računa o privredi, životu i kulturi, smatra Andreja Brkić, predsednik izvršnog odbora Udruženja privrednika Srbije. Moraju naći prave mere koje će dati bolje rezultate i oko zaštite građana i u funkcionisanju kompanija.